A ti ih nisi video ko je bio? Nisam ih video, ustao sam i otišao sam do firmu, imao sam neka posla. A ko je tvoja, ti imaš tu negde parcela? Da, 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 ovo je moja parcela. Ja sam tu šljive izvadio i planiram tu da sadim... Ova trava? Da, da, da. Do onog gora? Da, do kolčića onog dole. A šta je ovde kopano? To sam ja kopao. Ti si kopao? To sam ja kopao. Ne, ali tu sad od ozdo podzemne vode sve će dođe kod te. Da, i da li ja smijem tu nešto da posadim? Evo ga komšija. Da, on bolje zna, on je bio prisutan. Komšija? Dobar dan. Zdravo, šta se događa u tvojoj... Pa ne znam to i ja se baš čudim gde se zakopu takve životinje sa takvu zarazu u naseljeno mesto. Mi jesmo seljaci ovde, ali opet se razumem. Vi ste ljudi, ostavite to, seljaci i građanje ne postoji. Pa seljaci ljudi, ali to se obično radi na udaljenim mestima negde gde nema narod. Kažite mi kad je bilo to? Pa to je bilo oko 12, 11, celo jutro u stvari. Koliko ima on svinja? Pa to imalo oko 150. I sve su ih poubijali? Sve poubijali i sve tu zakopali, evo to je tu. Svinjska kuga? Svinjska kuga, tu sadimo baštu, tu sadimo, beremo višnje, beremo trešnje, beremo, dolaze deca, dolaze, ne znam šta je ovo, ja pitam, oni kažu ima pravo, kaže, na svoju parcelu. Pa kad umre čovek, da li imaš pravo da ga zakopaš na svoju parcelu? A jeste vi došli tu da pregovarate? Pa tu sam bio, pitam, oni kažu ima pravo, kaže. A ko je bio tu? Pa ne znam, neki iz Beograd, neke ženske... Beogradske registracije. Ženske iz Beograda? Da. Beogradska registracija? Iz zavod za... Da, da. Ne, poljoprivredu. Ovaj... Dobro, dobro. Veterinarski zavod. Nek... Da, da. Institut sigurno nije. Da. Mi ih lepo pitamo, oni kažu da imaju pravo. A sad rekao ja koliko znam takve bolesti, životinje to ima. Gde se deponije, gde je groblja, gde se to zakopuje, a ne zakopuje se to usred celo ovde gde narod živi. Ovome su tri zakopali i još plus četiri, kod izvora, iznad izvora gore, prema Basari, i izvorci su negodovore. Ne znam ovo. E pa vi imate tu, pitajte ljude, imate rukovodstvo. Mimicu, ona se ne javlja, zvao sam Mimicu, rekla je da će da se javi kasnije malo. Mimica, ja sam je čuo, ona je bila na nekim predavanjima. Da, poslala mi poruku, tako da očekujemo da se...